On je još negde u maju, junu 2022. znači evo pre dve godine i nešto, kada su ga pitali, a da li je istina da kad završimo sa Ukrajinom da ćemo ići dalje, on je rekao, pa objavljena je demilitarizacija a i denacifikacija. Kažem, nama pet stoji da denacifikujemo i sve ostale, znači i Poljsku i Pribaltiku. Samo je rekao da nema Rusi nemaju nameru da ulaze tamo sa vojskom i da oni osvajaju bilo kakvu teritoriju.